Ja. Ubiću te. Pa šta ako ti je mali? Ubiću te. Ženama nije bitna veličina. Ubiću te. Ma da. U, tvoja šveca volela kad je veliki. Kako je volela. Milice, duge trepavice. Pazi, Bundesliga jebačica, stvarno. Ubiću te. Baš volela, kurac. Ne bode se na karu i njišti ko pipi duga čarapa.